Predsednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević posetio je Jagodinu, gde se u nedelju 2. juna održavaju lokalni izbori. Vučević se obratio simpatizerima ove stranke. Puno mi je srce. Ja sam došao da vam kažem hvala na svemu i mnogo vas volimo. Došao da vam kažem da niste sami i da niste zaboravljeni. I da vas se niko nije odrekao, nego vas mnogo volimo i vi ste deo naše pobedničke priče. I mi poštujemo sve, ali imamo pravo da se borimo za politiku u kojoj verujemo. I ova lista ima podršku od predsednika Republike, Aleksandra Vučića. I ova lista ima podršku i naše stranke. Imate moju ličnu podršku. Bez rezervu. Pobedili ste u decembru, pobedite 2. juna. Zajednički radimo da se borimo za Jagodinu, da se borimo za Pomoravski okrug, da se borimo za naše ljude. Pobeda je početak, pobeda nije kraj, pobeda nije sama sebi cilj. Pobeda je ono što nam treba da bi mogli da radimo za Jagodinu i za ceo Pomoravski okrug. Ni reč neću kažem protiv bilo koga, ja sam došao kažem vama hvala i da ste vi deo nas i da sam ja deo vas i da vas najviše volimo. I idemo pobedimo 2. juna u Jagodini. Broj 3. U Jagodini broj 3. Aleksandar Vučić, Jagodina sutra. To je naš broj. To je naš broj Jagodini broj 3. Do pobede i u pobedu. Predsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke u Jagodini Nikola Radosavljević je rekao da tim ove stranke ima projekte koji će doprineti boljem životu građana Jagodine. Poštovani predsedniče Srpske napredne stranke gospodine Vučeviću, dobrodošli u Jagodinu. Mi smo svi zajedno ovde danas došli da vas sačekamo, da naše aktivnosti vi vidite, da vam prezentujemo ono što mi radimo za Jagodinu sutra, a to su projekti gde imamo ozbiljan tim naših stručnjaka koji rade na projektima za bolju Jagodinu, za lepšu budućnost naših Jagodinaca. Ono što nama posebno znači to je što mi imamo vašu podršku da ćemo sve ove projekte da ispunimo i da se san naše Jagodine ostvari, da konačno Jagodina uhvati taj red sa Republikom i da se spoji sa Republikom Srbijom, da u Jagodini budu veće plate, da u Jagodini budu bolji život, da u Jagodini bude lepša infrastruktura i sve probleme koji naši Jagodinci imaju da budu rešeni. Miloš Vučević je u pratnji Nikole Radosavljevića posetio fabriku za proizvodnju nameštaja jela, gde je obišao proizvodni pogon, a zatim je održao sastanak sa privrednicima. Na lokalnim izborima u Jagodini 2. juna lista Aleksandar Vučić Jagodina sutra naći će se pod rednim brojem 3.